oni će osetiti jedan talas siromaštva, nisu ga bar 100 godina imali, osetit će i talas nasilja koji nisu imali dugo, ako izuzmemo žute prsluke, koji će ponovo da dignu glave i ponovo će verovatno vlast da ih tuče. Znači, nemiri će se i možda i građanski ratovi proširiti na celu tu zapadnu hemisferu, ako se to uopšte može zvati zapadnom hemisferom, i tu će biti nesreća, tu. Tako da se taj svet jako menja. Jer ljudi u teškim uslovima života, znači sad ja ne kažem da će tako crno da bude, ali meni to liči kao na Nemačku tih 30. godina i uopšte Vajmarska republika i ono pre što je bilo i kasnije.